U ovom snimku predstavljam Bibliju Sveto pismo. Ovo je Kožni povez, Biblijsko društvo Srbije, prijevod Emilijan Čarnić, Dragan Milin. Ovo je nova Biblija, danas sam je kupio, znači stigla mi je od udruženja Biblos. Nadam se da će uskoro biti dostupna Kožna Biblija i u crkvenoj prodavnici Srpske pravoslavne crkve. Znači ovo kako je koža, ona je na jedan način i savitljiva. Ovo je kao u zlatu. Ovdje je znači obeleženo, stavljeno kod druga knjiga dnevnika, sveti predmeti hrama, znači da se gradi hram Bogu, da se gradi crkva Bogu. Možemo, u ovom snimku pročitati jedan od psalama. Ovo je psalam 69, stradanje pravednika. Horovođi po napevu Ljiljani, psalam Davidov. Spasi me Bože, jer mi voda do grla dođe, propadoh u blatu dubokom bez dna, potonuo sam u dubine vode, talasi me prekriše, iznemogoh vičući, grlo mi promuknu, oči mi se gase dok Boga čekam. Više je onih koji me mrze, ni zbog čega, nego vlasi na glavi mojoj. Moćni su neprijatelji moji, koji me nepravedno progone. Ono što nisam uzeo, moram da vraćam. Bože, ti znaš bezumlje moje i nisu sakriveni od tebe gresi moji. Neka se ne postide zbog mene oni koji se u tebe uzdaju, Gospode, Gospode, Savaote. Neka se ne posrame zbog mene oni koji tebe traže, Bože Izraeljev. Zbog tebe ruganje podnosim i stid mi lice pokriva. Tuđinac sam postao braći svojoj i stranac sinovima majke svoje. Izjeda me revnost za dom tvoj i ruženja onih koji tebe ruže na mene padaju. Plačem i postim svom dušom i zbog toga mi se rugaju. Umjesto odeće vreću oblačim, a oni mi se rugaju. Rugaju mi se oni koji na vratima sede i pijanice o meni brbljaju. A ja upravljam tebi molitvu svoju, Gospode, u vreme milosti Bože, usliši me po velikoj milosti svojoj i istinskom spasenju tvome, izvuci me iz blata da ne propadnem, izbavi me od neprijatelja mojih i iz vode duboke, neka me ne prekriju talasi, neka me pučina ne proguta i neka bezdan ne sklopi nadamnom usta svoja. Usliši me, Gospode, jer je blaga milost tvoja, pogledaj me po velikom milosrđu svome, ne skrivaj lice svoje od sluge svoga. U nevolji sam, usliši me brzo, približi se duši mojoj i izbavi je. Izbavi me zbog neprijatelja mojih, ti znaš ruganje meni, stid i sramotu. Pred tobom su svi neprijatelji moji, od ruganja